Evo jedne priče u jednoj familiji pored zapadne Morave, istočno od reke Srebrnicu, Ataru, Žuti, Brestova. Dođeše njihovi preci 1826. godine i od jedne kuće do danas stvoriše se 10 kuća u selu i 3-4 van sela. Širila se ta porodica i evo došli smo do današnjeg dana, imamo nekoliko kuća, ali članovi tih porodica sa drugim članovima žive kao, što kaže naš srpski narod, kao rogovi džaku. Možda u tom džaku ima i pravih rogova, ali mnogo i krivih, jer čim neće da lepo se slože, onda nije dobro. Imamo to sokače koje stalno se nešto oko njega čačka. Te je usko, te je široko, te ima bare, te nema bare, te kopa se, te voze se auti brzo. Imamo neki bunar koji je ostao još od prvih dolazaka naših predaka. Tu ima neko bagrenje koje smeta ljudima, treba da se poseče. A onda ima i zauzeće ljudi. Skupo je bilo katastar da se izvede, pa onda ovaj pravi tamo, ovaj vamo. Ovaj sad ne da njemu da peđe preko njegove njive. I sve se to iskomplikovalo. Jedni hoće ovako, drugi onako. Neki tamo Milorad iskupio pa reče, ajde dođite kod mene da se dogovorimo, da to rešimo i tako dalje, ali to je bilo pre 3 godine, neće oni da dođu. Jedan hoće ovako, drugi hoće onako. Problem je sada i sud skoro ima asfalt u selu, ali u tom sokačetu nema asfalt. Pa tera se po blatu, šta ima drugo tu. E, sada došlo je vreme da ovo objavim, da kažem da to nije dobro i oni kada to budu čuli, ako video je video zapis koji nema sliku, neka se pomisle i da kažemo daj Bože da se jednog dana to i reši i da se pomirimo između sebe. Tako, pozdrav iz Stopanje, vi koji se prezivate na Ć. A svima je početno ime prezimena na. Eto da znate da i tako ima u nekom selu tamo. Pozdrav.